Kod malog mosta video sam neku kožu. Šta se ovde radi? Šta se radi ovde? Davaju za SNS. Kalendari? Kalendari i ova knjiga. Lepo. A na Guševicu, davaju od Šešelja. Od Šešelja davaju knjige. Knjige i potpisi traže. Sve daju. Pa da. Svaka čast. Sve se rad ovde se rasporedio SNS, kako gledajte, rade. Dobar dan, srećan rad. Jel se radi? Dobar dan, srećan rad. Dobar dan. Kako Hvala, se? Takođe. Dobro.